Dakle, sad ćemo odlučiti ko je bolji uz pomoć kulinarskog izazova. Počet ćemo od burgera. Mi volimo burgere, to je lako. Treba će nam tiganj i ulje. Da, tako je. Ugreću tiganj i sipati ulje. A sada treba ispržiti pljeskavicu. Ona je već spremna. Danny, možeš ti da uradiš to? Ne, hajde ti. Ne ti. Molim te, brate. I ja tebe molim te, bra. Šta radite ovdje? Niste u vrtiću. Dajte mi. Eto, pljeskavica na tiganju. Nastavite. Šta ćete dalje raditi? Da, lepinja. A ti, Danny? Salata, bravo. Vreme da sastavimo burger. Lepinja, salata, pljeskavica, paradajza i sir. A evo kečapa. Da, kako moćno. Zatvaramo sve lepinjom i to je to. Uspeli smo se me. Sheila, hajde da ofarbamo naše lepinje. Da, hajde. O, da. Ispalo je super. Baš je lepo. Vidi. To je divno. A sada slatkiši. Hajde, Sheila. Da, ja imam želetrake i oreo. Dodat ćemo sirup i to je to. O, da. Ovo je divno. Šta je tamo, Sam? Šta oni spremaju? Imaju puno šarenih burgera, pogledaj sam. Šta? Oho, stvarno. Zanimljivo su smislili to. A mi imamo samo jedan burger, ali sigurno je ukusan. Daj mi krompir, Danny. Stavit ću ga u burger. Da, napravit ćemo burger pauka. Da, tako je. Super, a sada pucamo kečapom. Vidi kako dobra paučina. Sam vidi, nemamo više vremena. Da, vreme je isteklo. Idem da probam vaša jela. Prvo, devojke. O, to nije loše. Da, uspeli ste, svaka vam čast. To je super. Idemo dalje, a šta je kod dečaka? Imate samo jedan burger. Dobro, izgleda baš brutalno. Sad ću ga probati. O, to je jako ukusno. Vi ste pobedili, dečaci. To, Danny! Pobedili smo, jesi čuo? Ne brini, drugarice. Imat ćemo sreće drugi put. Wow, kako dobra igrica. Tako je zabavna. Hoćete i vi da se igrate? Onda instalirajte igricu Multidosor u Google Playu ili App Storeu, a bit će zabavno. Dakle, nova runda. Sad mi spremite koktel. Počnite. Treba na blender. Da, i čokolada. Stavit ćemo u blender čokoladu, poki štapići, čokoladni marshmallow i sipat ćemo čokoladno mleko. Tako je. Ostalo je to sve promešati. Super, uključujem. Zašto dugme ne radi? Nijedno ne radi. Šta je bilo? To je baš čudno. Šta da radimo? A je li uključeno struju? Naravno da nije. Eto, sad će sve biti u redu. Uključujem. Da, super. O ne! Poklopac je odleteo. O ne! Sad smo mokri, šta sad da radimo? Dečaci, zašto kukate? I zašto je kod vas tako prljavo? Hajde! Očistite se ovdje. Jagode? Šefe, a da li vi volite jagode? Naravno. Dakle, stavit ćemo ih u blender. A zatim ću dodati malo sladoleda i mleko sa ukusom jagoda. Odlično. Zatvaramo blender i uključujemo ga. Stani! Ne pritiskaj!
čekajte, je li sve u redu? A kod dečaka se sve prosulo. Ali mi nismo dečaci. Kod nas je sve u redu. Bravo, devojke. Ostalo je sve sipati u čašu, ali prvo ću je ukrasiti sirupom od jagoda. O, da, to je jako lepo. A sada možemo sipati koktel. Wow, to izgleda jako dobro. Dodat ćemo šlag i... To je to. Može se probati. Čekaj, ne. Ajde da dodamo još par detalja. Vidi. Sad je to prelep koktel. Wow, to je jednorog, svaka čast. Valjda smo sve očistili. O ne, Sam, ostalo nam je malo vremena, a nemamo koktela. Šta da radimo? Ajoj. Mirno, stići ćemo sve. Vidi, ima mali frižider. A unutra su sokovi. Sad ćemo nešto smisliti. O da, Deni, spasio si nas. Dobro, hajde da počnemo. Sipat ćemo u čašu sve sokove. Da, tako je. Gotovo. Ali treba dodati tajni sastojak. Ne to. Da, evo ga. To nam treba. Zašto koktel gori? O ne, to je bio tabasco. Vreme je steklo, sad ću probati. Nije loše. Šta nije u redu? Zašto se pušim? Šta je ovo? Kakav užas. Više nikad ne spremajte to. Idem kod devojka. Gde je vaš koktel? Kako slatko. Ja volim jednoroge. Imam čak i tetovažu sa njim. Preslatko. Dakle, probat ću. Sviđa mi se. Da, tim devojka je pobedio. Britney, pobeda je naša. Mi smo najbolji. To. Dakle, posljednji zadatak. Spremite mi picu. A vreme je krenulo. Ideja. Treba će nam ovo. Sad ćemo napraviti testo za picu. Britney, vadi brašno. Da, evo ga. Aha, sad ću dodati jaje i sipati mleko. Divno. I dodat ću malo sirupa od jagoda. Naše testo će biti roze. Ostalo je sve promešati i to je to. Eto, testo je spremno. Hajde da vidimo šta je spalo. Wow, kako je lijepo. Pogledaj. O da, a sad ga treba razvaljati. Sheila, pomozi mi da napravim srce. Super, srce je spremno. Možemo ga staviti u rernu. Da. Pratim vas. Narandat ćemo sir, treba nam što više sira. Odlično. O ne! O da, sad ćemo ispeći našu picu. Šta će nam rerna kad imamo vatru? Miris je super. Sad ćemo dodati kobasicu. Vidi šefa. Hajde, moram da vežbam bes. Jel mi dobro ide? Hajde, još jednom. Sam, hajde da napravimo picu u obliku njegovog omiljenog lika. Da, hajde, to je super ideja. Da, baci kocku. Hajde da vidimo kako je naše testo. Baš je lepo. Gotovo, vreme da stavimo punjenje. Umjesto sosa ću koristiti Nutellu. Aga, gotovo. Sheila, sad je tvoj red. Aha, dobro. Ja ću dodati malo jagoda. Ovako. A zatim ću staviti marshmallow. To je divna kombinacija. Deco, vreme je isteklo. Vreme je da probam vaše pice. Šta je kod devojka?
O, izgleda lepo. Slatka pizza. Priznajem, to mi se ne sviđa baš. O, kakva šteta. Dečaci, a šta kod vas? O, je li to moj omiljeni lik? Bes! Da! Kako ste pogodili? Sad ću probati. O, super, to je jako ukusno, svaka čast. O, šta je to, kofer? Hajde da vidimo šta je unutra. Otvaraj. O, nevjerovatno koliko para. Bogati smo se. Dakle, šta radite ovdje? Šefe, uzmi pare od dečaka i daj ih devojčicama. Odmah. Da, naravno, bako. Izvolite. Zar te nisam učila da se devojčice moraju da puštaju? Izvini, bako. Da, pobedili smo to! Kako je to moguće? Donao sam daske. Uz pomoć njih ću da sagradim kuću. Da, odlično mi ide. Ja sam pravi majstor. Treba napraviti rupe ovdje i ovdje. Da, eto. Moja kuća je spremna. Dođi kod mene, zvaću te Clyde. O, šta je kod Nicole? To, primajte posao, gospođice. O, hvala puno. Ovo je za vas, izvolite. Doviđenja. Maj, kako ti se sviđa moja kuća, jeli? Ništa posebno. Tako je. O ne, gdje ćeš? Ali lak se još nije osušio. Dobro, neka šeta. A ja ću farbati kućice lakom. Super ideja. Wow, kako lepa ljubičasta boja. Ali šta još da dodam? O, tačno! Pala mi je na pamet, super ideja. Uz pomoć sunđera i farbe može se napraviti imitacija cigli na kući. To će biti tako lepo. Pogledajte, dobro mi ide. A sad će mi trebati čarobni valjak. Pitate se zašto je čarobni? Eto zašto. Cool. Sad ću sa njim ofarbati krov. Wow, to je baš ono što mi je trebalo. Super. O, Maco, šta radiš ovdje? O, jesi se zapetljala? Sad ću ti pomoći da se izvučeš. Tačno, treba ukrasiti kućicu tvojim omiljenim koncima za pletenje. Napisat ću reč mačka. A sad ću ukrasiti i prozor. O, ispalo je baš slatko. Ja imam najbolje ideje. Eto, sve je gotovo. Ovdje ću staviti grebalicu u obliku cveta. Ona čak i prelepo miriše. A ovdje će biti činija sa hranom i vodom. O, a što ovdje radi pas, majka? Izvini, Nicole, Clyde nije hteo. Ma nema šanse, ja to tako neću ostaviti. Gubi se sa moje teritorije. Uvodim zabranu za pse. Kako je bezobrazna. Dobro, i mi moramo ukrasiti kuću. I već znam kako. Za početak ću ofarbati kuću. Hej, Clyde, to je moja četkica, vrati mi. Hvala. Dakle, prvo treba ofarbati kuću u plavu boju. Eto, gotovo. O ne, Clyde se isprljao u farbi. Kako si smotan. Ali nema veze, imam ideju. Hajde da ostavimo tvoje tragove na kućici, da bi svi znali da ovdje živi najbolji pas Clyde. Da, baci kocku. O, ti si na meni ostavio trag. Hej, što to tamo nosiš? O, pa to je korpica sa teniskim lopticama, svaka čast. Hoćeš da se igraš? Hajde, dok Clyde hvata loptice, ja ću ukrašavati kuću lopticama. Bacit ću par teniskih loptica na krov. Da, ispada super. Gledajte. A ovdje će visati omiljene koske Clyda. Tu će biti tablica da bi svi znali da je ovo kuća psa. Ostalo je staviti činiju sa vodom i hranom za Clyda. I želim da stavim bazen. Da. Napolju je veoma vruće. On sigurno neće imati ništa protiv da malo pliva. Sipao sam vodu, a sad ću baciti par omiljenih igračaka Clyda.
Clyde, vidi šta imam za tebe. Hajde, upadaj u bazen. A? Kako ti se sviđa, jeli? O, vidim da uživaš. O ne, prskaš me vodom. To je zabavno. Prestani. Ne, prestanite! Moja mačka ne voli vodu, Mike, dosta! Mi idemo unutra? Ne brini, tu smo u bezbednosti. Ja, ali ovdje je baš prazno. Hajde da ukrasimo kućicu iznutra. Prvo nam treba tepih, tako je? O, skoro sam zaboravila da treba da te počeše. Hajde da te očešlja, moja slatka mačka. Eto. O, koliko dlaka. Imam ideju, mogu napraviti lepe pufnaste šapice na zidovima. Dodat ću malo rasvete i to je to, lepota. A ovdje ću okačiti ležaljku za tebe. Možeš se odmarati ovdje, probaj. Jel ti se sviđa? Super. A sad ću ukrasiti zid rasvetom. Wow, kako je to slatko. Okačit ću još par polica. A na police ću staviti kolekciju tvojih omiljenih ogrlica. Moja princeza ima ogromnu garderobu. Samo pogledajte koliko ona ima haljina i kostima. O, preslatko. A ovo je moje omiljeno odelo. Hajde da ga obučemo. Wow, ti si najlepša mačka na svetu. A, moja princeza. O, kako je lepo. Mi također treba da ukrasimo kuću unutra. Krećemo. Clyde, pala mi na pamet super ideja. Hajde prvo da ukrasimo pod. Stavit ću na pod meke plave pločice. Jel ti se sviđa? A? Naravno da ti se sviđa. Obožavam te. A sada treba dodati malo osvetljenja. Aha, zalepit ću ga ovako. Da, izgleda stvarno cool. A još sam odštampao tvoje slike. Pogledaj kako si sladak. Okačit ćemo na zid par tvojih slika. A još slike tvoje mame, tate, bake i deke. Super. Ovdje ću okačiti police na kojima će biti tvoje omiljene igračke. Sjajno. I okačit ću par konopaca koje ćeš moći da grickaš. Vidim da ti se sve jako sviđa. Dobar dečko, ovdje ću staviti tvoju ležaljku, a tu ću okačiti televizor. Clyde, hajde lezi ovdje. A ja ću da te mazim. Hajde da gledamo zajedno televizor. Hajde da vidimo šta pokazuju. O, emisija o mačkama. O, izvini, Clyde, nisam teo. Prebacujem. Da, emisija o psima ti se mnogo više sviđa. Uživaj. Obožavam te, mali moj. O, mamice, šta je ovo? O, pa danas je rođendan moje mački. Kako sam mogla to da zaboravim? Treba ga proslaviti. I ja sam već sve pripremila za proslavu. Obukla sam svoju princezu u najlepšu haljinu. A ovo je najlepša tortica specijalno za tebe. Hajde, zamisli želju. Čestitam! Jel ti se sviđa? A vidim da si srećna. Srećan rođendan! O, Mike i Clyde su tužni sami. Njima bez nas nije tako zabavno, princezo. Dobro, hajde da ih pozovemo kod nas. Mike, dođite kod nas u goste. Stvarno? Vrlo rado. Idemo, Clyde. Ćao, princezo, srećan rođendan. Ovo je poklon od nas. O, kako slatko, hvala vam puno. To je Clydeova ideja. Nećete nas pobediti, da! Ne plašimo se vas. Ej, nemojte se tako ponašati u kuhinji. Zaustavite bitku. Bolje počnite da spremate tortu. To vam je prvi zadatak. A vreme je krenulo. Odlično, mi volimo torte. Kore su tu. A evo fila. Tebe stavljaj kore. A ja ću da ih mažem filom. Tako je. Gotovo. A sada sljedeća. Svaka nam čast. Torta je super. Odličan smo tim.
O, druže, a hoćeš mi dati malo fila? Hoću i ja da premažem tortu. Da, treba staviti što više da bi torta bila što ukusnija. Ha, da. Super. Ej, šta radiš? Ne, samo ne u mene. Ups, pogodio sam šefa. Ko je to uradio? Usput, fil je baš ukusan, svaka čast, momci. Šefu se svidjelo. Dobro je. A sada hajde da dodamo čokoladice. One će učiniti svaku tortu lepšom i ukusnijom. Tako je, stavit ćemo KitKat čokoladice u krug. Gotovo. A sad ćemo dodati Skittles bombone. Ispalo je super. Naša torta je baš lijepa. I dečaci, smirite se. Dobro. Hajde da ukrasimo tortu ovim kolačima. Šta misliš? O, to izgleda super. O, došla mi je odlična ideja. Daj da te slikam. Nasmeši se. Hajde, Jane, osmeh. Pa dobro. Odlično, Jess. Od ovog kolača mogu napraviti smajlić. Kao sa slike. Sad će naša torta biti dobrija i veselija. Jesi za još par slika? Super, Jess! Ti si prava model! Pogledaj, naša torta je divna! Ukrasili smo je najboljim smajlićima! Cool! Stvarno planirate da pobedite sa tim? Gledajte šta mi imamo! To je čovjek pauk i on će držati sve slatkiše uz pomoć paučine. Naša torta je spremna, šefe! Gledajte! Dakle, nemate više vremena, spreman sam da probam vaše torte. Ko je prvi? Devojke, hajde vi. Odlična ideja sa smajlićima. Sviđa mi se. Da, ukus je super, svaka čast, devojke. Ponosan sam na vas. A šta je kod dečaka? Torta sa čovekom paukom izgleda baš dobro. A kakav je ukus? Sviđa mi se. Da, to je zaista ukusno. Svaka vam čast. Bravo, prva nagrada je vaša. Juhu! Najbolji smo. Drugi zadatak je spremiti rolnu. Imate 5 minuta. Hajde. Odlično, hajde da krenemo, Jess. Hajde jače, tako je. Bravo! Dok ti mutiš testo, ja ću rasporediti boje po činijama da bi naše testo bilo šareno. Da, tako je. Svaka boju u svoju činiju. A sad ću svaku činiju dodati testo i promešati to. Wow, pogledaj kako lepe boje su ispale. A sad mi treba tiganj. Dodat ću malo ulja. Super. I sipat ću testo različitih boje. O, divno. Kakav miris. Dakle, prva palačinka je spremna. Možemo početi da pravimo sljedeću. O, vidi šta rade devojke. Prave šareno testo. Ne trebaju nam vaši poljupci. Mi ćemo da pržimo meso. Gledaj. Bacaj, Quentin! Hvatam! Jesi siguran? Dobro, onda hvataj! Da! Super, mi smo odličan tim. Meso je već spremno. Sad ga treba iseći na komade. Treba mi nož. Brzo ću to ja. Ej, pazi sa nožem, prijatelju. Ostalo je malo vremena, tako da ću učiniti sve brzo. Tako je. Ej, ja sam hteo da ga isečem. Pa dobro. Ne ljuti se, ja ću to brže uraditi. Izgleda da sam odsekao sebi prst. U pomoć! Umirem! Kakva je to buka? Šta je to? Kako si to uradio?
O, haha, poverovali ste. To je bila šala. Haha, sa mojim prstom je sve u redu. To je bio prank. Prank? Ne smete zavitlavati šefa. Uzimam ovaj nož. Nećete ga dobiti više. Ne. O, i kako ćemo sad iseći krastavac? Eto ti, smisli nešto. Ali kako da ga isečem bez noža? O, znam kako da uradim to. Ha, super, ja sam genije. Bravo. Ha, hoću ja da probam. Bacam. O, wow, to je genijalno. Ha, naša roll ne skoro spremna. Ostalo je dodati piletinu. I... Daj da probam. Ej, to je za šefa. Šta to radiš? Dečati su tako smiješni. Phoebe, hajde da spremamo. Stavljaj Nutellu. Neka naša rolna bude čokoladna. Da, super. Odlično. A ja ću dodati sladoled. Aha. Stavit ću 2 kuglice u sredinu. A zatim ću dodati žele bombone i marshmallow. O, pogledaj, naša rolna izgleda nevjerovatno. Da, sviđa mi se. Svaka nam čast. O, jao, naša rolna u poređenju sa njihovom izgleda slabo. Kako to? Jao, Ted, šta ti je? A, imam ideju. Hajde da obojimo rolnu u zelenu boju i da napravimo smešnu facu. Aha, tako je. O da, kako lepa boja. A sada faca, vidi. Sada to liči na tebe. Super, jel da? To je to, dragi timovi. Ko će da počne? Devojke ili dečaci? Šta je kod vas, momci? O, izgleda jako zanimljivo. A kakav je ukus? O, to je prelepo. Bravo, bravo. To je super. Da vidimo šta je kod devojka. O, to je slatka rolna. Sad ću je probati. Ova je ukusnija od prethodne. Da, baš je dobra. Sviđa mi se. Dakle, mislim da već znate ko je pobedio. I to su devojke. Ha! Hvatajte nagradu, to je za vas. Da, super! Najbolji smo! Posljednji zadatak je kakao. Dajte sve od sebe. Hajde, počnite. Hajde odmah da počnemo. Sipat ćemo mleko u čašu. Tako je. A sad nam treba bušilica. Ubacit ću unutra kašiku. Zatim ću uzeti kakao prah i stipati ga u mleko. Da, još malo. To je to, sada možemo da mešamo. Da, hajde. Kako moćno. Super je ispalo. Da. Jao, momci su tako neuredni. Dakle, prvo će nam trebati čokolada. Uzet ću čokolade različitih boje. Svaku boju ću staviti u odvojenu činiju. Tako je. Gotovo. A sada treba istopiti čokoladu. Uradit ćemo to uz pomoć fena. O, da! Odlično nam ide. To je baš zabavno. I šta je to? Phoebe, ne umetaj se. Imamo izazov. Dakle, posle toga kad smo istopili čokoladu, sipat ćemo je u kalupe i zalediti svojim ledenim dahom. Hajde, jesi spremna? Uspeli smo! Pogledajte šta smo napravili. Unutra ćemo staviti kakao i zatvoriti drugom polovinom. Sad imamo puno čokoladnih bomba. Ostalo je dodati mlijeko i to je to. Kakao devojka izgleda mnogo bolje nego naš. Mislim da će oni pobediti ako hitno ne dodamo nešto ukusno. Možda cupcake.
Evo ga! Hajde, druže. Treba nam ovo. Još malo, hajde. Da. Iseći ćemo sredinu, a zatim sipati kakao unutra. Ovako. Gotovo, mi smo završili. Odlična vest. Uskoro ćemo saznati pobednika. Ali prvo ću probati vaše pića. Prve su devojke. O, to je baš dobra ideja s ovim kuglicama. Sviđa mi se. Promešat ću i probati. O, veoma ukusno. Svaka čast. No, šta je kod vas? O, kakao u kolaču. To je baš originalno. Sad ću probati. O, da, to je božanstveno. Umočit ću kolač u kakao. Da. Odlučio sam. Pobedili su dečaci. Izvinite, devojke. Ova nagrada je vaša, momci. Tu. Zdravo, devojke. Hajde da vidimo šta su vam stavili ispod poklopca. O, kod Julie je plava žvaka, a kod Britney? O ne, to je užasna, odvratna, gadna buba švabo u lizalici. Kakav užas! Stani, Britney. Ne smeš bežati iz challenge-a. Brzo probaj. Ali ovdje je buba švaba. Ona je verovatno živa, a neće da živi u mom stomaku. Plašim se. Probat ću malo. Oho, ova lizalica je vrlo ukusna. Sviđa mi se. Cool. Julie, sad ti probaj. U redu, sad ću probati svoju žvaku. Plava žvaka ne može biti ružna. Sigurna sam da će mi se dopasti. Dakle, razmotat ću celu žvaku i žvakati dok je ne pojedem celu. Lizalica je prelepa. Ups, jesam li pojela celu lizalicu? Mamice! Sad imam baš švabu na jeziku. Marš odavde! Ups, sad je po Julie. A sad ću naduvati veliki balon. Britney, pogledaj. Oho, a Julie? Imaš buba švabu direktno u balonu? Moramo je se rešiti. Hajde, probuši balon. Oh my god. Sad ću. O ne, sad je na tvom nosu. Kakav užas. Skinite. Fuj. Jao, još sam mi sva lepljiva. Strašno. Čudno, a gde, Julie? Dobro, skinut ću poklopac bez nje. Ovdje sam, otvaramo. Wow, ruži sjaj i sve tako roze. Oho, a ja imam slatke žele oči i konfete. Super. Ko će da počne? Mogu ja? Hajde. Ovaj sjaj za usne sa barbikom izgleda tako slatko. Hoću da ga probam odmah. Prelep je. Interesantno, a kako će izgledati na usnama? Wow. Sada mogu da šaljem slatke poljubce. Julie, ovaj poljubac je za tebe. Dakle, a sad ću probati slatke konfete. Ali prvo mogu da se poigram sa njima. Jel ti se sviđa ovaj zvuk, a? Dakle, otvaram i sipam sve u tanjir. Wow, kako je lepo. I tako sjaji. O, znam. Umočit ću usne ove konfete. I pogledaj, Julie. To je divno. Wow, cool. A sada mogu sve to da pojedem. Kako je slatko. Super. Mnogo mi se sviđa. Julie, šta ti je? Brzo probaj svoju hranu. Važi, sad ću. Kako ti se sviđaju moje oči, a? A sad ću sipati sadržaj ove teglice u tanjir. Wow, to je prelepo. Gotovo. Sad ću umočiti žele oči u njih. O, da, to je prelepo. Jedva čekam da probam. U stvari ne, probat ću prvo ovo oko.
Wow, to je prelepo. A unutra je voćni gel. Ekstra. Jo, blago tebi. A sad ću popiti tečnu bombonu kroz slamku. O, da, to je divno. Baci kocku, drugarice. Idemo dalje. A šta je ispod tvog poklopca? Otvaraj. Da vidimo. Wow, ima Mentos ispod poklopca. Odlično, baš je veliki. Jedva čekam da probam. Otvaram. A vidi, sad ću uhvatiti. Mentos je baš ukusan. Britney, a šta su tebi stavili ispod poklopca? Oho! Jao, super. To je šešir sa pićem. Cool! To je roza kola, a nikad nisam takvu probala. Ali sigurna sam da će biti jako ukusna. Dakle, stavljam limenke ovdje, otvaram limenke, ubacujem slamke i tek onda stavljam šešir na glavu. A vreme je da probam. Wow, mnogo mi se sviđa. A vidi, Julie, kola je zaista roze. A mogu i ja da probam? Julie, izvini, ti si mi drugarica, ali svu kolu ću popiti sama. Jel da? Došla mi je ideja. Ubacit ću par Mentosa u njenu kolu. To će biti jako smešno. Nemojte reći ko je to uradio. Jo, šta se desilo sa kolom? O ne! Ne mogu više da izdržim. Izvini, Julie, morala sam da ispljunem. Ali zar nisi htjela da probaš kolu? Mogu li ja prva da otvorim? Super! Wow! Ovo su Juicy Drop bombone. Cool! Sad ću probati jednu. Kako slatko! Mnogo mi se sviđa. Odlično! A roze hrana je najlepša. A sada da vidimo šta je u ovoj lopci. Pa to je gel. Baš je ukusan. I kiselo. Ali ja volim kiselo. Moram brzo da probam ovaj kiseli gel sa slatkim bombonama. Oduvat ću pakovanje. Da, tako je mnogo bolje. Napravit ću sebi tortu od žele bombone i kiselog gela. A između slojeva mogu da crtam šta god želim. Cool! Ostalo je još malo. To je to. A vreme je da probam svoju torticu. Wow! To je neverovatno. I opet kiselo. Sviđa mi se. A Julie, a šta ti imaš? Sad ćemo saznati. O, ovo su Njorst bombone. Obožavam ih. Sad ću izvaditi jedno iz pakovanja. Wow, kako je lepa. Vidi kako se smešno trese. A kakav je ukus? Wow, Julie tako primamljivo jede. Moram joj dati da probam moj kiseli gel. A bitno je da me ne primeti. Op! To je to. Jedva čekam da vidim njenu reakciju. Jau, a zašto je postalo tako kiselo? Britney, jesi to ti uradila? Moje usta su postala plava. Jedva čekam da saznam šta se krije ispod poklopca. O, ovo je plava vecešolja i lizalica. Zanimljivo. Dobro, sad ću probati lizalicu. Wow, prelepa je. A šta je u vecešolji? Oho, to je neki plavi prah. Sad ću umočiti u njega svoju lizalicu. Prelepo. Sviđa mi se. Fantastično. A Britney, zašto me tako gledaš? Lizalica. Hej, šta ti je? Hoću da probam. Ne može. Ti ćeš jesti svoje slatkiše. Pa dobro. Da vidimo šta sam ja dobila. Wow, to je prsten sa lizalicom. Cool, to je još bolje nego tvoja lizalica. Sad ću ga staviti na prst i probati.
Divno! Yummy. A sada želim da probam ovaj gel. Izgleda sjajno. Iscedit ću malo roze gela na prsten. To je to, a vreme je da probam. O, kiseli je, ali sviđa mi se. U kombinaciji sa slatkom lizalicom je baš dobro. Došlo je vreme za novi slatkiši. Da vidimo. Wow, to je stivi papir i slatki gel. Odlično. Hajde da probamo. Julie, počni. Wow, gel je tako lep. Mnogo mi se sviđa. Slatko i veoma ukusno. To definitivno dobije like. Britney, sad ti. Stvarno, sad ću i ja probati svoj gel. Wow, baš super. A moje od jagode? Hoću još? O, imamo još i papir. Znam šta da uradim. Nacrtat ću gelom crtež na papiru. Kako vam se sviđa ovaj smajlić, a? Vreme da ga probam. Wow, ovo je ekstra. Mnogo mi se sviđa ova kombinacija. A što ja da uradim sa papirom? Tačno! Došla mi je sjajna ideja. Mogu napraviti avion od papira. Pogledaj kako je sjajan. Napravit ću još jedan. Cool! Julie, hvataj! Hvataj! Nestalo mi je papira, a nisam ga ni probala. O, Julie, došla mi ideja. Sad čekaj, sad ću ti se objasniti. Hajde da igramo X-Ox koristeći naše gele. Ko pobedi, taj uzima sav papir. Hoćeš? O, sjajna ideja. Hajde. Onda ti počinješ. Pazi se, ja ću te pobediti. Stavljam Ox ovde. A ja X ovde. A i ovde. I da, pobedila sam. Sada mogu sve da pojedem. Čestitam na pobedi. Dakle, spremna sam da probam. Wow, divno, probaj. Wow, upravo si, to je ekstra. Ko će sada prvi skinuti poklopac? Ja. Ne, ja. Pa dobro, Julie, hajde. Oho, to je sok i žele čaša. Cool. Moram probati. Probat ću prvo sok. Oho, baš je lep. Sviđa mi se. O, Britney, sad ću ti pokazati nešto stvarno cool. Vidi, imam jestivu čašicu. Mogu u nju da sipam svoj sok. A zatim probati. Wow, divno. Hej, Britney, stani. Sad je tvore da skidaš poklopac. A, tačno, upravo si. O, imam također žele čašu i još sam dobila puckitele bombone. Moram otvoriti pakovanje i sve sipati u čašu. Wow, miris je divan. A sad mi treba malo vode unutra. O, uzet ću sok, Julie. Šta? Hoćeš da ukradeš moj sok? Ali mnogo mi treba. Dobro, uzmi. Baš ti hvala. Ali sipat ću ti ga sama. Oho, to je cool. Da. Wow. Neverovatno. O, Britney, a možeš mi sipati malo tvojeg bombona, molim te? Naravno, drugarice, nije mi žao. Izvoli. O, kako cool. Pa, hoćemo da probamo? Živeli? Wow, to je divno. I što je najbolje, mogu pojesti sad i čašu. Baš je lepa. Britney, to je divno. Slažem se, Julie. I ja sam oduševljena. Opa, kakva torta. Ups, ovo je inače za vas, devojke. Ko bolje nacrta, dobit će. Super! Da, možete početi. Odlično. Treba će nam crno testo za konturu. A sada prelive od jagode i maline.
Pa ne. Čokolada je bolja. A vreme je isteklo. Kako već? U redu. Hajde da stavimo palačinke na jedan tanjir. Okej, dogovoreno. Dobili smo tortu. Bravo, devojke. Obe ste pobedili. Čestitam, Wednesday. Torta je vaša, izvolite. Hvala puno. Izgleda ekstra. Dođi ovamo, mali moj. A ja imam srce i jednoroga. Njam, njam. Ekstra. Papir, kamen, makaze. Pobedila sam. I opet. Jao, šta je to? Wow. Da, to je leteći Pikachu. Ovo je vaša nova nagrada. Dobit ćete ga ako ga dobro nacrtate. Nemoj ni misliti. Ja ću ga dobiti, vidjet ćeš. Moram pobediti. Šta kažeš, stvar? Kod Enid je bolje? Pa ne može tako. Moram nešto smisliti. O ne, šta sam uradila? Devojke, završavajte. O ne, nemam više vremena. Pogledajte mog Pikachu, kako vam se čini? O, bravo, Enid. Wednesday, pokaži sad ti. Da li to sigurno želite? Dobro, gledajte. Joj, kakva noćna mora. Pobedila je Enid. O da, od uvek sam htjela Pikachu. Sad je tvoj. Čestitam, dušo. Hvala. Hajde da letimo, druže. Samo ne ovde. Eto ti. Sama si kriva. Devojke, gledajte koga imam. Joj, kako slatko. Krenite da crtate. Odlično. Dobro mi ide. Zadovoljna sam. A ja sam već završila. Da vidimo šta Enid ima. Moj kameleon će biti najlepši. Stvar, hajde da se zabavimo malo. Hej, Enid. Zdravo. Zdravo. Jesi li isključio šporet? Svaka čast. Enid, vidi brzo. Šta? Vreme je isteklo. Super, a evo mog crteža. Jao, a šta ćeš mi ti pokazati, Enid? Čekajte. Ups, u čemu je stvar? Samo trenutak. Zašto se moja palačinka ne ispekla? O ne. Oh no! Joj, to nije dobro. Pobedila je Wednesday. Konačno. Ti dobijaš kameleona. Super. Savršeno se uklapa u moj stil. Divno. Oh, really? Opa, nova runda. Crtamo haljinu. Idemo. Come on! Joj, kakvo čudo. Odvratna haljina. Neću je crtati. Bolje da čitam. What? Nemaš ti pojma, Wednesday. Dakle, ja ću sigurno pobediti. Šta je stvar? Ne, nemoj me nagovarati. Neću to crtati. Stvar? Šta to radiš? O, roze testo. To mi treba. Odlično mi ide. To je to. Pokaži palačinku, Enid. Vrlo rado. Ne sviđa mi se, izvini. Kako? Zašto? Pa ne znam. A šta je ovo? Wow! Stvar? To je mnogo dobro. Pobedila je Wednesday. Šta? Ne, nemojte. Haljina je sad tvoja. Hvataj! Da li se šalite? Ne podnosim roze boju. Kakva mirisna pizza.
Ovo je vaš novi zadatak. Neverovatan miris. Krenite, devojke. Pa to je lako. Obožavam picu. Nacrtat ću pače, paradajz, masline i testo. Super! Moja pizza je spremna. Gledajte. Wednesday, šta ti je? Zašto sediš? Htjela sam da vidim šta ćeš ti da nacrtaš, pa da uradim bolje. Ja ću prvo nacrtati testo, a onda napraviti obris. Gotovo. Šta? I to je to? Naravno da ne. Nacrtat ću sve sastojke odvojeno. Tako je. Ja sam genije. Devojke, nemate više vremena? Pokažite mi. Izvolite. Odlično. Evo moje pice. Prazna pizza, a to je čudno. Eni, pobedila si. Wow! Stanite, niste shvatili. Evo moje pice. Jel vam se sviđa sad? Oho! Okej, menjam svoj izbor. Cool. Čestitam, Wednesday. Šta? Ali hoću ja picu? Obožavam picu. Poješću sve. Prelepo. Cool. Blago njoj. O, imam i ja pače pice. Ukusno. Ja sanjam o prelepoj roze kući. Čak znam šta mi je potrebno za to. Ej, što to radiš? Šta si se zamislila? Dobro, napravit ću kuću iz svojih snova i niko me neće sprečiti. Dakle, počet ću sa farbanjem kuće. Uzet ću roze farbu, naravno. O, da, pogledajte kako lepo curi ova farba. O, a boja je prosto magična. O, da, moja kuća je potpuno roze, izgleda prelepo. Tiffany, a šta ćeš ti raditi? Roze kuća, ozbiljno. Ja ću farbati svoju kuću u ljubičasto. Pucam farbom iz mog pištolja. Da, cela kuća će biti ljubičasta, a krov će biti crn. Njega ću obraditi vatrom. Tako je. Odlično. Šta je ova Jess opet smislila? Hajde, stavite mi to u dvorište. Hvala. A sada hajde da zalepimo ovu foliju koja liči na cigle. Super. A sad će moj pomoćnik Sam napraviti prozor. Sam, i ne zaboravi da staviš okvir. Da, naravno, gospođice Jess. Završio sam. I na krov neću zaboraviti. Oho, ovo podsjeća na pravu kulu dvorca princeze. To je to, završio sam. O, to je baš ono što sam htjela. Hvala ti puno. Ozbiljno, tako i ja mogu, ali bez svakakvih pomoćnika. Imat ću svoje kule. One izgledaju mnogo bolje nego njene roze kule. Da, to je prava stvar. A sad ću uzeti crni papir i makaze. Hoću da napravim od papira lepe uzorke. Tako je. A zalepit ću ih na kuću uz pomoć žvake. O, da. To izgleda baš dobro. Zadovoljna sam. Posljednji dodir i to je to. A sada uzimam šablon u obliku srca. Njega treba obojiti. Stavit ću preko foliju, a sada farbam. Kontura će biti crna. A unutra ću napraviti sve raznobojno. Da, tako je. I još malo. Wow, kako moćno. A sad ću dodati malo crvene boje. Ekstra. Dodat ću još zelene boje. I plave. Gotovo. Wow, ovo srce izgleda tako super. Hej, šta se to čuje? Moj pomoćnik je odlučio da napravi za moju kuću lepu terasu. O, kako slatko! Hvala! Ne zahvaljujte. Kako boli. Udario sam prst.
Jadan ja! Šta da radim? Kako je smotan. Dakle, šta ja da napravim? Znam. Prvo treba staviti stubove. Da, tako je. Odlično, ja mogu sve sama. Meni niko ne treba. A sad ću napraviti krov i crnu ogradu. O, da. Sada na terasi mogu praviti roštilj. Dakle, spremit ću par pljeskavica za burger. Kakav miris, nevjerovatno. Kačić ovdje ovu krofnu, baš je slatka. A što to tako miriše? Oho, Tiffany peče nešto ukusno. A ja sam tako gladna. Šta da pojedem? Smislila sam. Da, napravit ću za sebe šećernu vunu. Imam specijalni aparat. Treba malo sačekati. Skoro sam završila. Eto, sada mogu da probam. Prelepo. Sad sam se setila da kuća mojih snova ima oblake. Upravo su oni nedostajali za potpunu sliku. Stavit ću ih ovdje i napraviti stazu u obliku duge. Neverovatno, moje dvorište je prelepo. Dakle, Jess, tvoja kuća je stvarno predivna. Ja sam oduševljena. A sada, hajde da vidimo šta je uradila Tiffany. Ona je odlučila da izloži stazu ka svojoj kući od crnog uglja. To je zanimljivo rešenje. Gledajte, stavila je čak i sveće da se niko sigurno ne izgubi. I par nadgrobnih spomenika. Sumnjivo, ali dobro. Devojke, vaše kuće s polja su već spremne. Svaka vam čast. Idemo dalje. Sad ću ući u svoju kuću. Jao, ovdje je tako prazno. Treba nešto uraditi. Dakle, prvo ću okačiti rasvet ovdje. Divno. A zatim lepe zavese. Ekstra. Šta još da dodam? Znam. Napravit ću par slika. Kako sam lepa. Neverovatno. Sad ću ove slike staviti na zavese. Šta može biti lepše od mene? To je najbolji ukras. I dodat ću još malo cveća. To je divno. Već mi se mnogo sviđa, ali još nije kraj. Uzet ću farbu i četkicu i nacrtat ću na vratima lep crtež jednoroga. Aha, to je rog. A sad ću nacrtati sve ostalo. Oči. A zatim uši. Neću nigde da žurim. Hoću da sve ispadne lijepo. A nos će također biti žuti. A tu će biti roze jezik. Eto, moj jednorog je spreman. Presladak je. Čekajte, plafon mi se uopšte ne sviđa. Izgleda tužno. Sad ću ga ukrasiti penastim cevima. O, da! Ovo baš podsjeća na dugu. Svaka mi čast. Hoću još da okačim na zidove mekane roze jastuke. Da? Kako romantično. Čekaj da šta da stavim na pod. Tepih, naravno. A neka i on bude roze. I treba mi puno igračaka jastuka. Tako je. Da, o boljem nisam ni sanjala. Sada mogu malo da odmorim. Ja sam također odlučila da renoviram svoju sobu. Okačila sam rasvetu, a na zidu će biti poster mog omiljenog rockerskog albuma. Da. A na drugi zid ću okačiti što više mojih omiljenih CD-ova. Napravit ću 100 od guma. Da, to je baš brutalno. A na njega ću staviti sveće, paukove i bundevu.
Par lobanja isto neće smetati. O da. Ovdje će biti fotelja. Oh, kako je mračno i brutalno ovdje. Ja obožavam svoju sobu. Hoću što pre da napravim neku žurku. Jedva čekam. A meni trebaju najveći zvučnici. Da, ovakvi će biti taman. Oho, sprema se dobra žurka. Ali da li je spremna za to komšinica Jess? Sad ću odsvirati nešto na gitari. O, da! O, to će sigurno probuditi Jess. A, šta se to čuje? O, kakva užasna muzika! A, previše glasno! A, sad će me oduvati ovi zvučni talasi! Moja luda komšinica Tiffany je odlučila da napravi ovdje rock koncert, jel da? Jess će bar poslušati dobru muziku. Ne, isključi to odmah! A, ne mogu te da slušam! A, krenut će mi krv iz ušiju! Daj mi to! Hoćeš da sviraš? Drži ukulele! Ona bar prijatnije zvuči. Šta? Ozbiljno? Jao, komšinica mi je smor.